Dobar dan, dobrodošli na još jednu recenziju kod nas na Filmfix. Sada ćemo pričati o filmu koji je trenutno u bioskopima, Pet Cemetery, adaptaciju romana Stephena Kinga. I već smo imali jednu adaptaciju 89. I ovo je druga u režiji... sad samo znam da su režirali one Starry Eyes. Jeste, jeste. Dvojac koji radio taj indie horror. Ovo im je drugi film i ja nisam gledao, nisam gledao ni ovo ni Hellboy, zato što imam dogovor da gledam oba filma sutra ili preksutra. A, okej, imam za tebe dva pitanja, tri pitanja. Dobro. Kakav je kao adaptacija knjige, kakav je u odnosu na prethodni film i kakav je, jednostavno, sam po sebi kao film? Kao adaptacija knjige je slab. Nije veren. Koji je verniji? 89 ili ovaj? 89. A u prvoj polovini ili možda čak i više od polovine je relativno veran, onda posle toga namerno odlazi u drugom pravcu. Tako da sve strane prosto čisto ono kao tehnički gledano nije. Haunting of Hill House syndrome. Ali, sad dolazimo do ovog drugog. Kad se poredi sa filmom iz 89. Interesantno što ja imam utisak na osnovu nekih scena da su oni računali ipak na dobar deo publike koja je gledala verziju iz 89. Jer ima scena koja ne funkcionišu do kraja ukoliko niste gledali prethodni film. A nisu objašnjene šta? Ne, mislim, jasna scena, ali ima tih momenata, recimo, pokušat ću da ne spoilujem, od toga da je casting za onog klinca takav da se bi fazonao kao, o, dobro, ovo dete baš liči na onog iz 89. Do nekih sitnih momenata u sceni, recimo kada čuvena scena nesreće treba da se desi, a drugačija je nego, ali opet tako svesno drugačija da kao da se računa da će publika imati određeno očekivanje na osnovu ovog filma i onda će bude, aha, će ono svi znati. Razumem. I posle toga isto sam vidio u jednoj sceni isto sličan moment, tako da ima toga. Možda su mislili da je prethodni film dovoljno ušao u pop kulturu, pa da ono... Mislim da jeste i mislim da i jesu išli na to. Tako da s te strane, ok, kao razumem to potpuno, ali sa druge strane, to što su pokušali da urade novo i drugačije je uglavnom po meni neuspelo. Aha. Odnosno, naprosto nije, sa svim problemima, taj film, neke stvari ovde jesu objektivno bolje, ali sa svim problemima mi je bio prosto efektniji. Možda zato što se više držao knjige koja ima zaista jako, jako efektan kraj. Ovde su pokušali da urade nešto što će biti slično po duhu, ali prosto mislim da su izgubili meni je to jedan od možda i najstrašnijih Kingovih romana, baš što se u suštini fokusira na da je najstrašnija smrt sama, zapravo nije potrebno nikakav drugo čudovište. U ostalom, to je ona rečenica koja se provlači i ovde se nalazi u ovom filmu, se jednom trenutku pominje sometimes dead is better. Da. Osim što se pomenu u nekom trenutku, nekako, čak i u filmu 89. Mnogo jasnije to rezonira na samom kraju. Ta neka tragična nota, posebno vezana za glavnog junaka, ovde nedostaje. I jako je... Da je ovde jedan od glavnih problema što nije dovoljno verno knjizi? Pa... Da su izgubili smisla zašto su probali nešto... Jedan not. Naprimjer, interesantno je da glavni glumac koji igra Louisa Creeda, on je u verziji 89. bio ono kao možda i od glavnih problema, jer to je realno bio loš glumac koji posle toga nije imao ni jednu ulogu na tom načinu, potpuno anonimnost. Ovde imamo objektivno bolje glumca, ali moj opet problem sa ovim Jasonom Clarkom je što je on užasno neharizmatičan, iako mu date glavnu ulogu, iako to nije sve perfektno ono uređeno napisano, on će nekako otići, potpuno potonuti u drugi plan. Iako mi je opet ono loš glumac, ali prosto nema tu pojavu i opet scenario ga je nekako gurne u drugi plan. S druge strane, ova glumica što igra ženu, ona je odlična. Ona je meni ovde bilo, to je inače supruga ovog Shane'a Carruthersa što je radio Primer, što je igrala u njegovim filmima, i ovo je možda do sada najveća neka mainstream uloga. I ona je otprilike igrala u filmu kakav bi ja hteo da je ostatak filma. Da. Na nivou njene uloge. Je li film strašan? Jeziv? Pa nije, onako je strašan na onom nivou, znači onom, kome su strašni filmovi ovi iz Conjuring Universa. Pa znači imaš jumpscare-ovi tome. Pa ne toliko, ali deluje kao da je više na... Znači, ljudi koji gledaju te filmove, pre svega, ovo će im biti wow. A neko ko malo više gleda horror filmom će mu biti ništa. Tako da, ono što je Pet Cemetery je strašan zato što taj film
ta knjiga bi mogla se adaptira da uradi neku, recimo, kao Ari Aster u stilu Hereditarya, nešto da bi bila glavno porodična drama, odnosno tragedija, kroz koju se sve vreme provlači horor. To je ono što Pet Sematary jeste. A ovde smo dobili nešto što je pokušava da bude kao nešto malo mračnije, ali je u suštini se svodi na relativno generički horor i te izmene, to što su oni pokušali se poigraju očekivanjima, na kraju mislim da prosto nije bilo dovoljno efektno. Da čak i u tom filmu 89. koji ima dosta problema, je efekt nije rešen. Bolje 89. Pa na kraju da, jako ima stvari koje su ovde objektivno bolje. Znači što se tiče preporuka, ide knjiga, pa film iz 89. pa ovo poslije. Jeste, i u suštini, da, šta je još bolje od filma 89. Pa Mačak, Church, znači svaka čast, ono, kao trener ili koji već radio sa Mačkom, Mačak je jedan najboljih glumaca u filmu. To je bolje nego ovde. Da, to je dobro. Još nešto da je bolje ovde nego u originalu? Pa rekog, znači glavna glumica, Mačak, John Lithgow je solidan, mada, to je interesantno, ta uloga u verziji 89. Kako se zove glumac? Znam kako izgleda ono. Da, da, Fred, nemo se setim prezimena, uglavnom, on ostao upamćen, ne znam, njegova uloga je ostala upamćena i mislim da je imao više prostora nego u ovoj verziji. U knjizi još više, znači to im je bilo interesantno da su oni tu ulogu upečatljivu još nekako dodatno sasekli, pričom John Lithgow, mislim, on je uvek dobar. Kako je Zelda rešena? Jer je meni to i dalje traumatična scena za uvek iz originala. Ne znam, malo drugačije, možda je na nivou šminke to objektivno bolje nego u ovoj verziji, ali nisam siguran, na primjer, da si tu ovu verziju gledao kao klinac da bi bilo jednako traumatično. Aha. Slično je, ali opet nešto kao da tu nedostaje. Tako da je ovo u suštini, nije loš film, i sad neko ko nije gledao ni staru verziju, nije ni čitao knjigu, koji ne gleda toliko horror filmove, ne znam, gleda više ovaj mainstream horror film, i njemu će biti sigurno biti jako efektan film. Ja mogu da razumijem što se nekima ovo baš svidjelo, ali meni je bio kao another horror movie, ono, propuštena jedna prilika za još bolju adaptaciju, tako da nešto što mu bi dao kao tipa na 3 minus, 2 plus, tako nešto. Da, da, ne više, znači jedva preporuka sa onako sa... Preporuka sa zadrškom, kažem, za ljudi, neko koji, ako je neko baš radoznao, pa eto, baš hoće da vidi kako je to ispalo, kao što sam ja bio, ili, kažem, za ljudi koji možda malo slabije gledaju horore, pa će ovo mi možda prosto ostaviti bolji utisak. Ok, to je to. Poslednje pitanje, je li ima Ramonca u ovoj verziji? Ima neka užasna obreda na kraju. Naravno da ima užasna obreda na kraju. Šta, da nije neka... Nemam pojma, onako... neki moderni band nešto bez veze. Da. Da nije ono samo vokali ženski kao... Nisu, nije više, pusti pa, ne mu se da sedi kako se dobe, ali nađi na YouTube-u. Či dalje su Ramonci bolji? Naravno. Ok, hvala. To je bila recenzija nove adaptacije filma, knjige Pet Sematary, pa ako gledate, pišite nam u komentarima da li se slažete sa Milošem ili ne. To je to, i hvala na slušanju i prijetno!